Koliko puta ste čuli od poznanika da žele da renoviraju ili grade nešto, ali su to odložili zbog poskupljenja građevinskog materijala? Računice koje su izvodili pre godinu ili dve sada vrlo iskaču iz okvira budžeta. Investicije za koje su odvajali određenu svotu novca sada koštaju i do 50% više. Prosečni građanin nije više u situaciji da može da štedi za renoviranje, jer se cene građevinskih materijala menjaju iz dana u dan. Proverili smo kakve iskustva imaju naši sugrađani. Planiram da krećem samo molarski radovi. Da. Aha. Koliko vam treba para da izvojite? Da li je to nešto više u odnosu na prethodne godine? Pa jest, recimo za neki 20%. Za krov treba oko 2000 evra. Da li je ove godine cena skuplja u odnosu na prethodne? Pa ne znam, ja se baš nešto ne razumem u to, ali ja smatram da da. Mislim da se ne isplati sad bolje da kupe polovnu neku kuću za, nego da ulaze. I to se dešava. Čak ljudi koji su kupili plac prodaju upravo zbog tog poskupljenja. Kako oni ljudi koji planiraju da renoviraju, kako oni sad to mogu da računicu naprave neku? Ne znam kako, vrlo teško. Mislim, stvarno vrlo teško, samo materijale ušu u goru, metal, sve živo ušu. Na stovarištima ima dovoljno robe, ali se oseti odsustvo kupaca u odnosu na prethodne godine kada su cene bile pristupačnije. Branislav Pavlović ima porodičnu firmu u Novoj Pazovi od 1990. godine. Ističe da je zbog čestih promjena cena popularno odloženo plaćanje, što razumeju i kupci i dobavljači, a sav građevinski materijal poskupeo je za otprilike 30%. Cela ta situacija oko poskupljenja je malo disciplinovala tržište. Znači, jednostavno, ne može da se nabavi roba bez para, ne može da se proda, da se kupi bez naplati, tako dalje, tako dalje. Tako da su kupci malo naišli neki novi režime kupovine. U principu, sve što je vezano za uvoz, zbog ove situacije koja se dešava u Ukrajini, dosta utiče, prosto neverovatno, ali dosta utiče na tržište. Za sada nema izgleda da će građevinski materijal pojeftiniti. Mnogima to ne ide u prilog, pa će tako pojedinci za sve veće radove sačekati neka bolja vremena.